Ponositi Bačvanin, gospodin Savo Graorac iz Kovilja, iz ljubavi prema svom rodnom kraju rešio je da od zaborava spasi nešto što je njemu ostalo u lepoj uspomeni još dok je bio dete. Naime, dve stvari su opisivale Kovilj pre nekoliko decenija, a to su bile mangulice i dudovi. Vremenom su se ljudi okrenuli uzgajanju modernih rasi svinja, a proizvodnja dudova više i nije privlačna usled bolesti kojima je podložna. Ipak naš domaćin pokušava da oživi, rekli bi uspešno, stari duh Kovilja. Počeo je sa uzgojem mangulica pre desetak godina, a podigao je i jedan zasad duda. Sa malim brojem sam krenuo, šta sam kupio. I to kad sam krećao, tri muška su bilo što sam kupio na vašaru, prvi put kad sam to krenuo. I posle sam kupio krmaču i tako se zapatilo i evo sad vidite. Jedno stado od 200 komada, znači što debeli svinja, što prasica, što krmača suprasni, evo, jutros mi se jedna oprasila, znači stalno se, što koljem, to se prasi, tako, jedan krug od 200 komada mogu da opskrbim sa hranom i sve. Uzgajanje mangulica prema rečima gospodina Graorca uopšte ne predstavlja veliki izazov za njega. Njima samo treba prostranstvo da se slobodno kreću, zemlja ili blato kako bi nešto po ceo dan kopala i naravno mesto za ishranu. Ne treba im posebna briga i konstantno obilaženje, a u ovom gazdinstvu one imaju sve što im i treba. I baš zbog načina uzgoja, ovaj Bačvanin smatra da su proizvodi od mangulice mnogo zdraviji nego od drugih svinja. Pazite, ako ono cele godine je na suncu, cele godine rije, cele godine jede hranu bez premiksa, znači najverovatnije da je zdravije meso nego ovo redovo. Nema šta ne dajem, bundeva, kad ima bundeva, deteline, sudanske trave, šargarepe, idem u begeči i krompir, donosim živ krompir im bacam da jedu, šargarepe, mislim, nema šta ne jedu. A kad svinje dostignu svoju punu težinu, onda na red dolazi svinjokolj. Savo svake nedelje zakolje po nekoliko svinja, a od njih pravi široku lepezu proizvoda, te svake nedelje iznosi svežu robu na svoju tezgu na Beogradskoj Kalinićevoj pijaci. Pod mangulice proizvodim sve, znači mast, čvarke, gronik, kulen, kobasica, šunka, slanine, ima ona prošarana slanina i sapunjara. Švargla, džigernjača, pečenica, suvi vrat, sve što možda se napravi od jedne svinje, sve mi imamo, suve butkice i tako. Slanina se najviše traži, pošto to i lekari preporučuju da je slanina ipak daleko zdravija od mangulice nego od ovih svinja, ima pozitivan kolesterol. Od svog duda Savo pravi rakiju, a to ga je i podstaklo da već 20 godina organizuje i rakijadu u Kovilju. Sad je bilo za Vidovdan 20 godina kako organizujem tu rakijadu. I poučen s tim, ja sam jedno jutro zemlje uništio tu iza svoje bašte i zasadio dudove da čisto to malo krene, da, jer i dudovi su, kad god bili u Vojvodini, bilo 2 miliona duda. Sad nema ništa, nema, jako malo. Sve je uništeno, a dud je jedina sad ostala voćka koja se ne prska. A kakva je rakija od duda? A duda, pa dudara. Ne može biti drugčija rakija od duda, nego samo dudara. I rakija je ekstra. I kad je već imao proizvode od mangulica, dudaru, prelep krajolik oko Kovilja, naš sagovornik je rešio da zainteresovanim turistima ponudi jedan drugačiji odmor na selu, bački fruštuk. Dođe autobus, doručkuju, odu obiđu Kovilj, imamo dve pravoslavne crkve, imamo manastir, imamo kraj sveta, imamo šlajz, imamo kuću Laze Kostića, imamo spomenik palih iz Prvog svetskog rata. I onda tamo oni to obiđu, izgladne, dođu kod nas ručak, dočekaju tamburaši, ako hoće da se vozu i fijakjerom, mislim napravimo jedan celodnevni odmor za Beograđane. U planovima našeg domaćina je nabavljanje novih mašina za preradu mesa, što će mu olakšati svinjokolje i pravljanje mesnih prerađevina. Treba da dobijem podsticajna sredstva od Sekretarijata za poljoprivredu i šumarstvo Vojvodine. To sad ovih dana treba da stignu i da napravim jednu proizvodnju suhomesnatih proizvoda od mangulice, koja će da zaživi brzo, znači za par meseci ja ću imati, što kaže ono, da te moje proizvode da mogu da legalizujem. Ja ne mogu imati papire kad sam gazdinstvo, razumete, sad ću moći imati papire.
Ovaj Bačvanin je zadovoljan dosadašnjim uspjesima u poslu. Postao je prepoznatljiv na beogradskom i novosadskom tržištu, pre svega zbog kvalitetnih proizvoda, ali delom i zbog redovnih posjeta raznim sajmovima hrana koji su odličan marketing za proizvođače tradicionalnih prehrambenih proizvoda. Kako nam reče, on u budućnosti, dokle god ima snage da se bavi ovim poslom, u svom biznisu ne bi ništa ni menjao. Pa ništa, nastaviti tako, pa valjda će zaživjeti malo. Mislim, okej, svake godine ide sve bolje. Mislim, nisam ja neki megaloman, da se Bog zašta, ali svake godine sve bolje i ja sam zadovoljan. Sve ekonomske teorije govore da je za proizvođače dobro ako gledaju u budućnost i uvode tehnološke inovacije. Izgleda da su te tvrdnje samo delimično tačne, jer naš raport iz Kovilja rečito govori da vajde ima i od osvrtanja na neka prošla vremena.